Sada ću da vam pokažem kako da uradimo manikir kod kuće. Prvo omekšamo zanoktice tako što ih dobro namažemo. Veoma je važno da se koristi omekšivač za zanoktice kako bismo mogli da skinemo mrtvu kožu sa ovim alatom. Na ovaj način dobijamo veću površinu nokta, što svakako estetski lepše izgleda. Nakon što se to uradi, ostavljamo ga na nekoliko minuta kako bi se koža omekšala. Kada zanoktice postanu dovoljno meke, onda možemo da ih skinemo sa površine nokta. Kada smo završili sa skidanjem zanoktica, kremu možemo skinuti toplom vodom. U sledećem koraku oblikujemo nokat i uvek počinjemo od strane ka sredini, a isto tako i sa suprotne strane. Nakon završetka poliramo celu površinu nokta posebnom turpijom kako ne bi bila gruba. Za ovu namenu predlažem da koristimo četvorostranu turpiju. Počinjemo od ove strane. Ako želimo da lakiramo nokte, onda je dovoljno da koristimo samo prve dve strane turpije za poliranje. Ako ne želimo, onda koristimo treću i četvrtu stranu turpije, jer ćemo na taj način dobiti finu i sjajnu površinu nokta koja će izgledati kao da smo lakirali sa svetlim lakom. Kada smo završili sa poliranjem i ako ne želimo da nanesemo lak za nokte, možemo koristiti sredstvo za jačanje slabih noktiju. Kako bi se postigla suva, nemasna površina, obrisat ćemo nokte sredstvom za skidanje laka. Prvo nanosimo osnovu za lak koja je bitna zbog postojanosti samog laka koja takođe ima funkciju zaštite. Uvek nanosimo boju tako što povlačimo četkicu sa jednog ruba bočice na drugi kako bi skinuli višak boje sa četkice. Nakon što završimo sa nanošenjem osnove, nanosimo lak za nokte u dva sloja. Prvi put tanji sloj, dok će drugi sloj dati dubinu boji. Uvek počinjemo sa poliranjem površine od sredine, a završavamo sa poliranjem stranica. Nakon nanošenja prvog sloja ostavljamo ga da se malo osuši. Kada se osuši, nanosimo drugi sloj. Kada završimo sa nanošenjem laka za nokte, koristimo sprej za brzo sušenje, nakon čega ostavljamo da se još malo osuši. Kada se lak za nokte u potpunosti osuši, možemo staviti gel za negu noktiju sa dodatkom vitamina ili samo balzam za nokte i zanoktice koji neguju nokatnu ploču. Tako se radi savršeni manikir, korak po korak.